Ako rakija ne može da izleči, to je Božja volja. Zašto su kondomi na akciji, jebote? Ističe rok. Veš kaš narodnost bi bila u ajdovšćini? To ti je gong za meditaciju. Rekao, imam ja bong za meditaciju, ako hoćeš. Ja se po noći zbujam i grem sama sebi zemljo krast.